Vitez Koja. Opaki mačak zove na ručak. Pomoć, pomozite mi, pomoć. Štedi vazduh, kanarinac, u kući su samo ti i ja, da znaš. A uskoro ću biti samo ja. To uskoro znači posle ručka, a na ručak si i ti pozvan. Da vidimo kuvati na tihoj vatri. Pomoć, pomozite mi, pomoć. Ovome ne treba pomoć, sasvim lepo ide. Centrala, dajte mi veličanstvenog viteza Koji, požurite, molim vas. Evo ti opet i evo ti i ovo, ti zli kovče. I za tebe sam Kojo. Izvini, neko me zove. Ko je ovde? Da? Mačak? Zlostavlja kanarinca? Pa nešto sam zauzet, ali požurit ću. Eto me. Pa sad će vitez Koja samo da te upozori i pusti. Za sada. Pokret! Neki put jednostavno ne mogu da krenem. Pomozite, Kako mi to otvara apetit. Šta je sad? Ako to još neki tip čita jesam li ja gazarica, da ću mu po ćupi. Da niste mi momci malo poranili s basketbalom. Prijavili su nam mačka prestupnika. Možda ste ga vidjeli. Koga bi ovoga puta se odao? Sad ću da uletim kroz otvoren prozor i da ga dograbim. Pokret! Ovo će ga dokusuriti. O, majko mila. Baš mi je drago što ti svrnuo ortak. Šteta što ne možeš da ostaneš. Sad sam stvarno ljut. Skroz sam ljut. Jau! Ne gleda Kojo, sad je prilika. Sam je to tražio. A ne tvoj ubitačni mač, Kojo. Ne. Sve zna mlado, ali ovo je rat. Pomoć, Kojo, pomoć! Stani, pusti tu pticu ili ću da te proburazim. Pomozi mi, ortak, pridrži ovo. Baš je konstruktivan. Pomoć, Kojo, pomoć! Prestani samo upomoć. Volim da ručam na miru. Jau! Dobro, Kojo. Sad ću od tebe da skuvam supicu. Ja ću lično ovo srediti. Opusti se. Hajde, a ti biraj oružje. Dobro, biram ovo. Kad bi znao koliko me razljutio, zbrisao bih dok si vikao keks. Da sam ja veliki kao orao, pokazao bih ja njemu. A da, sinulo mi je. Odakle li mi samo dolaze tako blistave ideje? Ovaj ti mačak neće dosađivati dok je orao tu. Pa posao sam obavio. Pokret sada, pokret! Kakav junak! Eto, ponovo si uspeo, Kojo. Prava sitnica. Šta je sad? Koja ovde? Šta? Časna reč. I požuri, znaš, neće mi žica biti dovoljno duga. U pomoć!